Šestomesečna predavanja počela su početkom godine u prostorijama ZIP centra. Na ovaj način polaznici će steći nova znanja i veštine u ovoj oblasti, što bi trebalo da omogući da lakše pronađu posao. Završila sam ekonomski fakultet i očekujem onoliko koliko dam, pa još više. Tako da ne mogu tačno da kažem, sve zavisi od toga koliko radimo i koliko budemo istreni u tome. Ja sam završio fakultet umetnosti i mislim da je ovaj kurs savršena prilika da se mladi ljudi pripreme za novi način razmišljanja. Da, zapravo je to ideja ovog kursa, da u buduće imamo veće šanse za pronalaženje posla. Inače, završila sam visoku ekonomsku, ali ima dosta povezano i s ovim. Predavač Milan Ranđelović kaže da je zadovoljan napretkom polaznika jer oblast nije laka. Što se IT-a tiče, vrlo je perspektivna, da kažemo, industrija. Ono što je moj savjet svim ljudima koji bi hteli da probaju da se bave ovom, da kažem, ovim zanimanjem je da pre svega moraju mnogo da uče i mnogo da ulažu u sebe, jer to nije nešto što može da se, da kažemo, nauči preko noći i da se samo radi. Znači, potrebno je veliko ulaganje, veliki trud, rad, ali se 100% isplati. Mira Zlatkov iz ZIP centra za mlade kaže da je u program obuke uključeno 45 lica, od kojih će nekoliko dobiti mogućnost da radi u oblasti informacionih tehnologija u start-up centru koji će biti otvoren u rekonstruisanim prostorijama nekadašnjeg omladinskog kulturnog centra. Ja moram da kažem da je ovim projektom bilo predviđena obuka samo desetak mladih ljudi, ali je interesovanje bilo zaista veliko i mi smo se potrudili da pronađemo dodatne sredstva i da što veći broj ljudi koji su prošli tu selekciju mogu da pohađaju ove obuke. Tako da sada imamo grupu od 45 polaznika koji, podeljeni u tri grupe, pohađaju obuke. Sa obukama se krenulo početkom januara ove godine i narednih 6 meseci će obuke trajati. Realizaciju projekta u partnerstvu organizuju grad Pirot i ZIP centar za mlade, biznis inkubator, a finansira Ministarstvo za inovacije i tehnološki razvoj.